Joa, gdje su ovi moji pilići, čovječe, nestali? Joj, Mateo, šta radite tu? Čekaj, evo, Ugi nese jave. Ugi? Ugi nese jave, kaže. O šta vi gledate? Pomažete mu? Pa da. Da. Ja mu došao pomoći. Pa dobro je, šta? A di su jaja uopće? A čije jaje nese? Moja. A šta ti kaže, šta je ova korpa tu, šta je to? Pa to Ugi tu, on sjedne u to i onda... Pa evo Tasić uči na tom, vidi. Tasić. Vidi stovaras. Vidi onu kokošku, Superman, prošla kroz zid. Tasić mi pomaže. Pomaže, šta pomaže? Ne znam nijem šta pomaže. Ne znam niko. Ček da malo ovak osvježim prostor. De, otvaraj ta vrata. Ajde. Ej, ovaj, a šta, vi čekate tu kao da kupujemo nešto za razgovor? Pa da, ja isto mislim. Da. Pa šta ćemo, hoćemo prodavati usjeve da malo para zaradimo, da kupimo još jaja Ugiju. Može. Može, a? Može. Evo tamo ti je pjevan tu. Ugi, ne možeš prvo čuva tebe, e. Gdje je Ugi, da ćete napraviti? Ajde, jedan po jedan. Mateo, ideš sa mnom, a? I... Let's go. E, ovaj, idem, Pavle. Pavle. Jel me čuješ? Ljudi, jel Pavle priča? Molim. Ideš sa mnom do ovoga kejsa onoga. Jel se može u kejs jest dvojica? Jel može? Mislim da može. Može. Ako ne može, onda da uzmem drugi. Da prebestimo. Ajde, ne može. Ne može se penja na traktor. Ne može, a? Ne može dvojica. Da uzmem ja da vozim ili? Pa jel želiš vozit? Može. Ne, mislim, jel želiš prodavat nešto? Da. A, može, aj ti zakači onda ovaj case i zakači onu manju prikolicu. Mi ćemo John Deere i ovu veću. Hvala. A ti, Pavle, za mnom, ajde idemo u John Deere. Čekaj. Pavle. Sad ću. Molim. Jesi žurio? Ju, već ti sjeo. Što se ukočio tak? Vidi ga. Pa šta se ukočio? Nije mi dobro. A, šta si jeo paprike neke ljude? Joj, da nije onaj čobanac paprikaš od bagija što je kuo. Pa rekao sam vam da ne jedete, da ne valja. Ta riba je pokvarena, stoji mu pola godine u frižideru, u dubokom. To bilo u frižideru, jer rekao što da ne. Pa rekao sam, pa u dubokom stoji, ajuj. Aj, izađi da, ajuj, da nemamo manual touching. Zašteko je nešto. Ti si duh. Evo ovako, puf. E, šta vozimo? Pa šta je, pa idemo redom, šta? I onda na najveće što se prodaje, da rješavamo. I ovo će biti para. Evo imamo 312 tisuća, šta vi mislite koliko ćemo imati, ha? 500 tisuća, pa trebalo je... Imam 480, tako nešto. Čekaj, sad ćemo iz silu, sad vidim šta ima, šta je najskuplje. Pa idemo prvo, sve ćemo prodavati. Idi redom. Sve od jedu. Ma da, idi redom. Idi na ovaj, na pšenicu, pa ćemo svi pšenicu i onda za tobom. Ko u konvoju kamiona. Gdje je najveća cena? U žurija sam. Čeka da vidim. U Raiffeisen. U Raiffeisen banku. A to je tu odmah. To je tu odmah, ovo kod nas. Možeš onim velikim putem. A dobre ta. Stanim. Inače ljudi, Tasić i Pavle. Vidio ovo neki komarac. Neka buva leti tu. Čim sam spominjao Pavle. Tasić i Pavle su novi igrači, to jest novi farmeri. Dali smo im ugovor koji ne mogu odbiti. 0% kamate. Pa da, i 0% plate. Čekaj sam malo da se natenkiram. Šta, Veat, a? Da. Hoćemo kao zajedno. Evo. Onak jedan pored drugog, onak. Ko neki mafijaši traktorima. A šalim se, ne. Idemo ovak iza. Da. Jan iza. Dobro, Tasiću, ne moraš Mateuse na guzicu tamo prilijepiti. Jednu ćemo prikolicu, ja jednu ti, Pavle, a može? Može. E, ja nemoj sam prdnit u traktoru. Pa vidi, što je prd... Da malo, dimo, čekaj, stani, eee! Moraš ga desno tu. Neće klima. Joj, Tasiću, joj, vidi ga, vidi. Jao, internet. Jo, da, kao internet. Nema interneta u farmingu. Vidi, ovo stvarno neka muha tu leti. Dobila noge. Di sad tu desno? Tu desno. Desno. Probaj sporije, Tasić, vozi to. Desno, Mate. Da ne bude satraša. A čekaj, treba prikolicu smotat prvo, bo te vidio.
Pa ja te navigivam, samo ravno. E, on te navigiva. Čepo stanemo na buču. On te navigiva. Aj se do. Ja vidi, čuje se on žodiru kad ovaj žmigavac. Da, inače ljudi, imamo novi logo balkanskih farmera. 2015, tak piše. Tasić, moraš u Rikards, si udario. Možeš proći. Dobili smo... 30. O te velike, šta ćemo mi dobit 2,5. A dobro, ne vezi. Koliko dobiješ, dobiješ. O, jevem ti. Jevem ti, bolje da šta ja pozio. Pa i jaka. A ne, Ugi, ja mislim da je Mateo pio nešto. Pa niš. Pa da ne, ne pijete vas dva u traktoru tamo sad. Pa uvijek ima nešto. Pavle. Ja. Ne znam, nije mi to šta sigurno. Pa zašto ja no... E, možda ovaj... Zašto ja no to pozim sa Mateo? Možda su dobili onaj kontravirus. Jo, može da istovaram, a? Ajde. A mogo bi, zašto ne? I opa, do sutra ćemo ovdje. Može, dobro je. Ijao. Do sutra ćemo ovdje istovarit. Čekaj. Čekaj, kako to mijenja? Sa U? Neće mi. Ne, sa U je prije bilo, jel tak? Da, a je, u, mora sam samo ovaj. Evo, back. I ovaj pogledaj ovo. Za 5 sekundi gotovo, rešena stvar. Uzmeš Ugija i promijeniš da ubijem. A baš to, da. What the fuck? Ugi dobio drugu glavu. Ja neki dan moram ići na presađivanje glave, stavili mi od bagija mozak. Sad nemam pojma šta govorim. Postao sam onaj homo sapiens. Bukvalno Mateo možeš direktno u... Postao sam homo sapiens bez onog sapiens. Samo homo. Joj Mateo, vidi udarit će nas. Vidi ga što svira, da mu ja malo. Dođu ma. Evo ti ga na... Pavle, pokaži im dupe kroz prozor. Ajde Ugi, šta čekaš? Da Ugi, ajde. Nemoj preveliko je. Ne stane, a? Pavle, sad ćeš ti, a šta kažeš? A, može. Da ga tu parkiram. Sad ćeš ti vidjeti ljudi kako Pavle vozi. Ljudi, a šta? Kao ljudi, jesi Pavle sprema? To sam ti joj reći doslovno. Mislim da Tasić poletio u zrak. Ja, nema pšenice. Idemo barli ono. Nema. Idemo. Sedi. Joj, što si ugrio ovo? Šta je, šta je ovo dolje? Što si to radio? Što si pljunio tu? E, čekaj da ljudi treba prodat. Raiffeisen isto tu. Isto u Raiffeisen. Isto tu. Sve ide tu. Pa nema toga. Da, e, nemojte nemojte vi barli prodavat. Joj, vidi ovo. Čekaj, stani, stani tu. Stani, meni izlazi ovo. Šta je sad ovo? Stani tu. Čekaj, Tasić. Ovaj ti, Pavle. Joj, šta se ovdje? Čekaj da promotrimo situaciju. Hvala ti se čuje ovaj traktor, ko motor je. Ovo, vidi ovo. Vidi ovo. E, šta se ovdje desilo? Nema. E, nije tu ograda bila nekad. Ček, ček. Jeste. Ček, tu je neka ograda bila. Ajo. Probio si ogradu, Tasić. Nema više, joj. Nema ni ograde više. Šta ćemo sad? Tasić, moraš mu ti odbiti od plate koje nemaš. Vidi Ugi mi uzeti traktore. Vidi ovo. Pobego ti. Vidi uzeti traktore. Pavle, idi ti to prodaj, ja ću ovo. Stani, čekaj. Pa nema tu sedalo. Možeš kod Pavleta. Aj. Ma idem kod Ugi, ja moram uzeti traktor. Ugi uteko čovjek. Uteko. Ajde, ti vozi sad jednu, ček sad ću sam da uđem. E, ali fin je ovaj case, onako. Ima tu neki znak, izgleda koji iz GTA 6, ono što... Jesi ga čistio. Ovaj si, šta? Si ga čistio. O, to. Uspio si uč. Malo se čudno čuje žmigavac. A pa, ne znam. Nešto pišti. Nisu valjda pokvario. Sada ovoga sipam. E, nešto odbrojava traktor. Pa nešto što ima najviše. Što odbrojava? Nemoj da isipa na nešto. Ja mislim da nije ovaj Zoki fula ušao motor, a ti upalio ga. Ima barlija. Barli? Nemoj barli. Nemoj barli, ima 5000. Idi ovaj, ovo četvrto, šta je to? Kada? Ovat. I to. Idi ovat. I to. Dožurio.
Evo možeš u Raiffeisen isto. Sve u Raiffeisen čovjek. Čovjek tera ovce. Mateo, jel tjeramo u Raiffeisen? Šta si to natovario sad? Ova. Ne, što je toliko malo? Kako? Ova, eto. A ne, ono je kanola, nije ova. Da isipaj to nazad. Ili odi prodaj u Raiffeisen na košu. Pa treća vam je ova. Šta... A idi prodaj, onaki, to se mora isto prodati. Četvrto sam ti joj reći. Pa kažem ja kanula, kažem bi ovaj ovat. What the fuck, žurio je. Ne zna Ugi, je li žurio ili pošao. Vidi ova tragova guma. Joj, uj! Vidi Ugi, je! Joj, vidi ovo, šta je ovo bilo? Ljudi, jeste vidli ovo? Pa, ček, Ugi, dođu vam, dođu vam. Stani, stani, vidi, zgazi me. Dođu, izađu vam. Pa di ste da na njivu, pa komši na njivu. Šta? Ajde sad, jeste vi pili nešto? Vidi ga, zgazi me čovjek. Ljudi, jeste vidli ovo? Nema rad. Odbit ćemo i tebi od plati koje nemaš. Sad za kanolu da prodajem ili barley. Idi, idi ti barley. Joj, Ugi je vidio, vidi zapio, jao. Joj, Ugi. Jao, Ugi, izvlačit ćemo te 10 godina. Ne smoć tako, ne. Moraš 10 godina u školu duže. Na rikverc, ne. Na jao. Rikec. Ja. Ljudi, idem ja ovaj, idemo mi sad to ispredavati. Šta kažeš, Pavle, da prodamo to sve? Može. I onda ćemo vratiti se u video. Ja mislim da je najbolje tak. I ja mislim. Ljudi, ako vide ovo Ugi kako vozi, dobit će fras. Popi se na ogradu. A sigurno. Ugi ode traktorom na drvo i drvo dobije noge i ode. Joj, zabit ću se u tebe. Uva. Pogledaj ovo. Da da vidim, mogu ja prodati jedno? Aj ti završi ovamo, ja se ne moram. Pa dobro, ajde. Čuveče, pogledaj ovo novi traktor i... Znate kak je dobar traktor? Mm-hmm. A ne, pre fora je, vidi koliki. Čuveče. A ostalo vam još novaca. Šta ćemo s tim? Pa te još ti vi header dok ja ovo malo. Čega? Header za ovaj... kukuruz. Što si jednu stranu već gotovo? A nisi? Nisam. I ovo posijano, to moram riješiti. A da... header za kukuruz. Da, ali od 6 metara neki. Zato što treba za klas. 6 metara. Ovo je dobro, kupili smo svašta. Novi. Pogledaj tamo u trgovini još. 6 metara. Pa dobro, došao ovo. I pogledaj, koliko tipaka tu, šta ovo radi? Možda poleti u svojim traktorom. Vidio ovo, što ovo telefon neki. E, ja gledaj sad ovo, ima od 6, ali znaš koji? Koji? Od John Deere. A pa, ne, pa moraš, pa nemaš drugi. Kad nema e, za klas. Ej, ima ovaj Diamond, isto on je 6 metara, crveni. Pa može. On se isto rasklapa viš. Rešeno. Od John Deere ili ćeš taj još se rasklapa crveni? Pa najbolje što se rasklapa. Koliko dođu te dvije njive da vidim? Čekaj. Šta ste rekli? 10 i 19, a? E viš, a 10 ako kupimo može se spojiti sa 11, jel tak? Da kupim 10 i 19, aj brzo recite. Koju njivu? 10 i 19. To ti je kod 11 i 18. Čekaj. Kod nas. Koju si rekao njivu? 10 i 19. 10 i 19, samo da to nađem. Ovdje je šop. 10 i 19. Mogu kupit 10, 19 i 3, 7. Ha? Ja, to ne mogu naći, čekaj. Pa evo tu, kod naše farme. 10, 19, kupi, tamo režam ono drvo odmah. Kupuj, samo zbog tog drveta kupi. Evo ga. Ja ću ga ići sad odmah. I ovo je 28.000, ljudi radite, nemamo novaca. I ovo ćemo mi imat za sjeme. Mi potrošili novci, čovječe, nećemo imat kasnije. Za sjeme. Čovječe, kolika je ova... Zanimljivo šta će sad pomisli kad vide da si prodajemo svoje silose, imamo 200.000 manje. Kako se ovo okreće, a ja digoju. E, sad je, ja prvom reći ono drvo sjeć tamo. Ali ovaj fan čovječe, kad ga budete vozili, kad vidite, kad stisnete ove tipke, ne znam šta to znači, tu piše on, off, ok, end, go, stop, start, a dobro to znam što je. Kad poletiš. A joj, pa dobiješ krila. Krila Anđela, what the fuck. Dobiješ noge na krilima. 37.
3.7 njih vam je najbolji. Koliko ga režim? Evo ja perem traktor ovaj novi. Ta možeš koliko... Ne. Fed 10.50. Čovječe. Treba mi 10 godina da ga operem. Sad ga upališ ovak. Svjetla. Boom. A ima prednji dio vam dosta slični kod od Dajca. Jel tak? Mislim ono. Vidio ovo. Slično. Onak ima, onako ona svjetla, onako ko u Lamborghini. Onog. Treba li, treba ugi doći sve kad. Ništa, ja ću parkirat ovo tu, rešili smo za danas. Ostavio ja to odrezati.